Zdravo, drage vage. Hajde vidimo vaše emocije, vaše energije ovih nekoliko dana. Ja gledam za ljubav, ovo može biti bilo šta. Kako se sa kim povežem, ne mora svako čitanje biti vaše. Gledamo za znak poznat, mesec i Veneru. Nemam prazne karte ako vam se ništa ne dešava. Nemam besne karte ako ste besni i ne puštate nikoga u život. Znam kako je i ja sam bila. Da vidimo. Ajmo 3 karte. Raskrsnica, pogledajte dobro šta je iza svega. Wow! Uzdravljenje. Ovo ne mora biti ljubav, kažem. Kao da niste znali na koju ćete stranu. Bojali ste se da ne idete pogrešnim putem. Kao da dobro otvarate oči i vidite stvari kakve zapravo jesu. Šta god da je ovo. Ozdravljenje, ukrepljenje. Ili tako? Sva ostala čitanja, osim sedmičnih, odnosno nedeljnih, imate u članstvu. Dobrodošli ste. Sad završavam letnja i onda idu julska, pa idu ona na 6 mjeseci što idu. Tako, a da vidimo vaše energije. As mačeva. Ne znam koji te... as mačeva, as pentakla. Volim 2 asa. Tu govori o tome da imate bar 2 početka u životu. Kako 2 početka? Pa tako ako vas nije htjela ljubav, kočio vas je i posao. Ako vas je krenuo posao, kreće vas i ljubav. Ili ako ste imali problem sa zdravljem, pa nije vas hteo posao. Znači, jedno povlači drugo. I onda imamo kartu ljubavnika. Kralj štapova. Paž štapova. 6 mačeva. To su te prošle energije. Karta vraga. 5 pehara. Ovo je nešto bez čega morate ostati. 6 pehara. Ovo je nešto što vam je možda oduzeto tek tako, otišlo je tek tako, ili život rekao ovako više ne ide, ovo više ne može. Zašto? Pa ovo je za tvoje dobro. To je trebalo da se otkači, da biste možda imali taj healing i da biste sad krenuli da berete plodove svog života. Radilo se o osobi, evo, kralj štapova, paž štapova, a vamo 6 mačeva. Osoba koja nije imala povoda za to da dominira, osoba koja nije... Kao da je bila vaš gazda zapravo, možda bukvalno i jeste na poslu. A zapravo nema povoda za to, to je običan paž. Koji vas je pravio po svome, na primer. A šta god da ste uradili nije bilo dovoljno dobro. Zapravo on nije bio dovoljno dobar. Može biti prošlost, sadašnjost, budućnost, to vi znate. Stoji okretanje leđa toj situaciji. I vibracijama vratit će se ono. Svaki put je otišla, evo vratit će se. Ovo može biti posao, može biti bilo šta. Što se događa? Nećete se vratiti, vidite da ste bili vezani tamo gde je pogrešno. Možda imate posla s nekim jarcem, prošlost je, već se poznajete ili ugovor duša koji ste morali da odradite u ovom životu, taj osjećaj. I 9 mačeva, anksioznosti, brige, šta sam to uradila, šta mi je ovo trebalo. A što vam je trebalo? Trebalo vam je zato što ne biste to sad bili vi. Sa 3 štapa, kao da to ste prezreli ili prezrevate ovih dana, rastete. To se inače dešavalo, na primjer. A sad se baš osjeti te energije da se menjaju nekako. Kraljica štapova. Ni vi niste naivni kao što ste bili. Vitez mačeva. 4 štapa. Samom tom vašom energijom u kojoj ste sada možete privući mlađeg vazdušnog i ostvariti vezu. Nešto ovo mi se jako sviđa. Dolazi vam kao kec na 11. Hierofant, moguć bik. 2 mača. 7 pentakla. 2 štapa, karta sunca. Paž pehara. Emperor. Ovo može biti da ste nekad nekog ostavili, sad mu se opet... Niste se vi vratili, on se vratio kao bolji. Ako ne, dolazi vam osoba koja je bolja, ali ima tu... Nije sad sve tako lako.
Moguće, na primjer, da je neko ko je u braku, pa čeka razvod. I kad ste ih vidjeli, rekli ste, ma znam ja to, ja s tim imam iskustva. Moguće razlika u godinama, moguće da nešto nije završeno s njihove strane u njihovom životu, ali imaju plan. A znate što je najbolje u ovoj priči? Što stvarno imaju plan. Paž pehar i emperor. Naučio sam lekciju. Ako je prošlost, da li su radili sebi? Jesu. Zato što vi niste vratili. Jako čudna energija. Ako je novo, to je neko ko je možda negde ranjen, a da li će raditi na sebi? Hoće. Znači, samo prebacite energije. Da li može da dođe do emperora? Sebe da podigne? Da, može. Ima potencijal. Dobro, da vidimo šta ćemo pokriti. Ne sviđa mi se što ostaje ovaj kralj štapova. Kao da imate, ako je stari, neko ko neće da se mrda odatle. A ušli ste u novo. Naprimjer. Ako je novi, stari je tu negde. I to ćete vidjeti ovih dana. To je možda to ozdravljenje kao natrljat ćemo na nos. Pa ne bih ja to. Dobro, pokrivamo kartu ljubavnika. 10 mačeva. Kraj je stvarno kraj. Nažalost, rekla bih i da, na primjer, ako je stara osoba koja se vraća i da se promenilo, ne. A ako je kraj sa starom, visi u koncu, jeste kraj. Kontaktirat će vas stara energija. I odmah je kraljica štapova pala pored kralja štapova. Kao mi smo ipak srodne duše, vibracija, vraćanje vaše negde da nešto kažete, pokažete. I na Hierofanta 8 pehara. Neće se vama svidjeti to što vidite. Ili to što se nudi. Ajmo kartu sunca pokriti. Karta smrti i novog početka. 3 pentakla. Život se vama jednostavno dešava sa tim nekim krajem i to je ono što je bilo s početka. Na paža pehara 6 pentakla, a na emperora 9 pentakla. Stoji vama neko drugi, nema tu šta. Uvijek po mene možda se bivše energije menjaju, ali to je jako teško. Nešto drugačije. Isto komplikovano, ali ima potencijal. Kad se pitate da li to meni zapravo treba, taj paž pehara, taj koji ništa ne zna, ili koji toliko tereta negdje tamo vuče, nije mi koristan. I onda se on postavlja kao emperor sa 9 pehara. Kao vidi, uspeću, mogu. Ja to mogu, promenit ću. I hoće. Savet, 4 pentakla. Ostanite tu gde ste. Još malo. Ja ovo rijetko govorim. Ali ostanite tu gde ste još malo. Imate ono 2 mača. To vas štiti. Ostanite tu gde ste još malo. Da se ne bi kajali za nešto. Šta god da je to. Dobro, loše, nije važno. To vam treba. Ajmo još ovu jednu kartu. Da, napravite kompromis. Možda treba kod sebe nešto da menjate. Možda treba da se preselite. Na primjer, ja bih prije rekla da više nisu drugi ljudi opasni za vas, da se to prerasli, nego da ste sami za sebe negde morate da se proverite da li ste dobri prema sebi. Ajde, vage, poželite želju. Stranac čije ime počinje na R može vam promeniti život. Ili neznanac. Ili sadrži slovo R. R je također riba, R je rak. Dobro, ajmo. Neka afirmacija. Posebna je takva iako sebi nije. Voljela bi da je drugačija, sigurnija u sebe, odlučnija i snažnija. A da jeste, ne bi bila ono što je. Na svoj način posebna, poželjna, predivna. U njoj vidiš ljubav, poštovanje, gracioznost i radost.
Vidiš moć i snagu, ali ona to ništa ne vidi. Misli da je slaba, a jaka je. Da je obična, a posebna je. Misli da ne vrijedi, a najvrednija je. Ovo je baš za vage. Voljela bi da je drugačija, sigurnija u sebe, odlučnija i snažnija. To je ono čemu treba da radite. Vagice malo imaju problem sa tim. I često ne znaju zapravo koliko vrede žene vage. O muškarcima neću više ni da pričam. Malo koji muškarac uopšte valja, bez obzira na znak. Sve više i više postajem feminiskinja. Slobodno me pljujte muškarci, baš me briga za vaše mišljenje. Ajde, doviđenja.